kao prvo hvala na čestitkama. Kao što svi uglavnom znamo, ovaj prvi basket na bilo kom turniru je uvijek najteži, tako da mislim da smo odigrali dobro, pre svega u odbrani, da kažem. U napadu smo se malo i promašivali, ali o tom potom, ima tek je prvi basket, tako da mislim da će sve biti u redu. Pohvala za organizaciju, ova je baš je fenomenalna. Tako da, što se tiče očekivanja su uvek najviši ciljevi. Ja bih pored vaše igre i pohvalio i tvoju frizuru aerodinamična danas. Mister Filipović bio je samo brat iz Niš. Videli ste kako to radi Piro 3x3, rešava laganeze. Gledat ćemo ih definitivno i sutra, a ostanite uz Arena Sport i najbolji basketan tekst sledi Svodis Beograd Banana 3x3. Hvala. Sa mnom je bio